Volila bih da kažem nešto iz ugla deteta. Miša nas je ostavio tako neplanirano, tako nespremno. Ceo život od mene i mamu obavljaju jednim staklenim romantičnim koji smo videli telefon s mnogo ljubavi prema nama, prema prijateljima. Naučio me da volim muziku, film, umetnost, da se družim, da budem iskren čovek i prijatelj, da beskreno naučim da volim. Tako kada je preminuo umrla i moja polovina, ali ću vam zauvijek nekima i svima vama koji ste došli. Slušat ćemo njegovu muziku, sećate se kako je bio pozitivan, nasmijan, kako je bio naš Miš. Verujem da ne bi falila jedna bas gitara i da će sada nebeski koncert biti potpun. Da će nas Miša odnosno gledati, čuvati, da će biti moj najveći angel čuva sada. Mnogo mi nedostaje i ništa više neće biti isto. Ali ćemo se boriti zato što bi Miša tako voleli to rock'n'roll. Hvala svima što ste došli.